Otac je preminuo posle par meseci teške borbe. Onako krišom slušao sam starije žene šta pričaju. Pričale su o ritualima koje se obavljaju nakon smrti. Ali umjesto toga počele su noćne more. Nikada nisam video oca takvog. Ovo mi se desilo pre otprilike 10 godina, ali sećanje na taj događaj i dalje je veoma živo u mojoj glavi. Doživio sam jedno neobično iskustvo koje je ostavilo trajan utisak na mene. Da bih vam bolje približio celu priču, moram početi od samog početka. Priča se odnosi na mog oca, čoveka koji je nažalost sada pokojni. Bio je to čovek neverovatne snage, izgledao je kao da je od stene odvaljen. Bio je jak, krupan, a njegova fizička snaga bila je očigledna svima koji su ga poznavali. Izgledao je nepobedivo, kao da ga ništa ne može slomiti. Njegova pojava je odavala utisak neustrašivosti. Još kao mali pamtim da je bio poznat po obaranju ruku. Niko od njegovih prijatelja, komšija pa čak i rođaka nije mogao da ga pobedi. Čovjek je pucao od snage, a bio je dobrica. Taj ni mrava ne bi zgazio. Nikome, pa ni nama najbližima, nije padalo na pamet da se u njemu krije opaka bolest koja će ga na kraju odneti. Oduvek je radio sve poslove, bez obzira na to koliko su bili teški ili zahtevni. Pored svog posla, često odlazio na selo da pomaže dedi i babi. Nije mu bilo teško da obavlja poslove, kao što su cepanje drva, oranje, košenje trave i slično. Sećam se kako je bez ikakvih poteškoća radio naporno po ceo dan, ne žaleći se ni na trenutak. Međutim, jednog leta primetili smo da nešto nije u redu. Počeo je da se žali na umor, što je za njega bilo neuobičajeno. Čak i kada nije radio naporno, osjećao je malaksalost i iscrpljenost. U početku tome nismo pridavali previše pažnje, misleći da je možda samo premoren ili da je vrućina u pitanju. Kako su dani prolazili, njegov umor nije jenjavao, već se činilo da se samo pogoršava. Čak i najjednostavniji poslovi postali su mu teret. Njegova malaksalost postala je očigledna. Svi smo bili vrlo zabrinuti. Nikome nije bilo jasno ovo njegovo stanje. Niko nije mogao ni da nasluti da se iza tog umora krije ozbiljan zdravstveni problem. I to se tako desilo, odjednom, iznenada. Sa razlogom je zovu najgora, podla bolest. Krije se, tiho, podmuklo, bez ikakvih znakova, sve dok ne bude prekasno. Sve vreme ćuti, ne pokazuje ni najmanji znak svog prisustva. A kada se napokon otkrije, uglavnom je već u poodmakloj fazi. Tako je bilo i sa mojim ocem. Sve se promenilo onog trenutka kada je počeo da se žali na bol u predelu grudi. Do tada ništa nije nagoveštavalo da se nešto ozbiljno dešava. U početku smo mislili da je reč o običnom zamoru. Međutim, bolovi su postajali sve učestaliji i jači. Moj otac, koji uvek bio staložen, počeo je da pokazuje znakove zabrinutosti. Lekari su ga pregledali i uradili niz testova, ali niko nije mogao sa sigurnošću da kaže šta je uzrok njegovih tegoba. Tek nakon detaljnih analiza dobili smo poražavajuće vesti. Otkrili su da ima malignu bolest, jednu od onih koje se tako vešto skriva i napada iznenada. Bili smo u šoku. Kako je moguće da čovjek koji izgledao tako zdravo i snažno sada bude suočen sa nečim toliko opasnim? Prvi ja nisam mogao da verujem da je tako nešto moguće. Činilo mi se kao najgora noćna mora iz koje ću se probuditi. Nisam mogao da se pomirim sa činjenicom
da moj otac sada boluje od smrtonosne bolesti. On je za mene od uvek bio heroj, od malena sam ga tako gledao. Čak i tada, kada sam već imao 30 i kusur godina, moj pogled na njega nije se menjao. On je bio i ostao moj heroj. Ta bolest, podmukla i nepredvidiva, uzela je danak. Gledali smo kako se moj otac sada bori sa nečim što nije mogao da kontroliše. Sa opakim neprijateljem. Stanje mu se ubrzo pogoršalo. To je bio početak kraja koji niko od nas nije želao da prihvati. Pao je u postelju i naglo počeo da gubi na težini, kao da se život polako gasio u njemu. Sušio se, bukvalno, pred našim očima. Bilo je zastrašujuće gledati kako snažan čovjek sada postaje senka svoje nekadašnje figure. Za samo nekoliko mjeseci smršao je preko 50 kg. Prepolovio se. Njegova koža postala je tanka i bleda, a njegovi nekada snažni mišići su sada nestali. Iako je redovno išao na terapiju, nije pomoglo. Nadali smo se čudu, ali terapije su bile uzaludne. Njegovo telo nije moglo da se izbori sa bolešću koja ga je iznutra uništavala. Svaki odlazak na terapiju bio je ispunjen nadom, ali i strahom. Posmatrali smo kako ga lekari pokušavaju spasiti, ali svaki put se vraćao sve slabiji i slabiji. Svi su se borili za njegov život, i lekari, a i on sam. Ali sve je bilo uzalud. Iz dana u dan apetit mu je opadao. Počeo je da odbija hranu, jedva uzimajući par zalogaja, a ubrzo je i to postalo previše za njega. Na kraju je prestao da pije vodu i da govori. Njegov glas, nekada tako snažan i siguran, sada je bio samo šapat, a zatim je potpuno nestao. Kada je pogled počeo da mu se gubi, tada smo znali da je kraj blizu. Otac je preminuo posle par mjeseci teške borbe. Njegova smrt ostavila je prazninu koju ništa ne može ispuniti. Iako smo znali da je kraj blizu, bol je bio prevelik. Na sahrani je bilo mnogo ljudi. Taj dan ostaje u mom sećanju kao jedan od najemotivnijih trenutaka u mom životu. Kolege sa posla, prijatelji, komšije, rođaci, svi su došli da odaju posljednju počast mom ocu. Iznenadilo me je koliko je ljudi došlo. Bilo je tu starijih prijatelja iz njegovog djetinjstva, kolega sa kojima je radio godinama. Bilo je i ljudi koje je sreo samo jednom ili dva put, ali očigledno stavio dubok utisak na njih. Također su bili prisutni i oni koje nisam ni poznavao. To je bio dokaz kakav je čovjek bio moj otac. Na sahrani smo ispoštovali sve običaje. Organizovali smo sve sa najvećim poštovanjem prema tradiciji i očevoj želji. Sveštenik je održao dirljivu službu, naglašavajući vrline moga oca. Nakon sahrane, svi smo otišli kod nas kući. Tamo smo organizovali skroman ručak, gdje su prijatelji i porodica mogli da se okupe i podele sećanja na mog oca. Bilo je suza, ali i smeha, jer smo se sećali svih lepih trenutaka provedenih sa njim. Priče su se nizale, svaka od njih potvrđujući njegovu dobrotu. Onako krišom slušao sam starije žene šta pričaju. Spominjali su nekakve lude običaje, pomalo morbidne ako mene pitate. Mnogi od njih bili su ispunjeni elementima praznoverja. Pričale su o ritualima koje se obavljaju nakon smrti. Jedna od tih priča bila je o tome kako će duh mog oca biti prisutan u kući do 40 dana nakon njegove smrti. Govorile su da ćemo čuti njegove korake kako odzvanjuju po hodnicima, kao da još uvek luta našom kućom. Da će stvarati buku, obarati predmete i slično. Meni je to bilo suludo. Uvek sam bio skeptičan prema takvim pričama i verovanjima. Nikada nisam verovao u duhove ili nadprirodne pojave, ali slušajući te žene, osjetio sam nelagodu. Iskreno, nije mi bilo svejedno da tako nešto slušam. Svakako, ništa od toga se nije desilo.
Dani su prolazili, a kuća je bila tiha. Nije bilo tajanstvenih koraka, niti predmeta koji su se sami od sebe pomerali. Hvala Bogu što je bilo tako, jer bi to za mene ipak bilo previše. Ali jedna od stvari što su pričale te žene, desit će se vrlo brzo. I to baš meni. Vreme prolazilo. Prošla je prva subota, pa 40 dana i ubrzo pola godine od očeve smrti. Redovno smo obilazili očev grob, održavajući tradiciju i običaje. Svaki put kada bismo otišli, donosili bismo cveće, zapalili sveću i pomolili se. U tom periodu život je nastavio svojim tokom. Ja sam se preselio, zaposlio u drugoj firmi, što je donelo nove izazove i prilike. Nova pozicija donela je veću platu, ali isto tako i veliku odgovornost. Pritisak posla često me držao budnim noćima, razmišljajući o projektima, rokovima i zadacima koje sam morao da završim. Pritisak obaveza i odgovornosti učinio je da zaboravim da odem na očev grob, i to baš kada su bile zadušnice. Zadušnice su poseban dan kada se sećamo preminulih, odlazimo na grob i molimo se za njihove duše. I danas mi je teško da shvatim kako sam mogao da zaboravim tako važan datum. Ali eto, tada mi je skroz otišlo od pameti. Te noći, u subotu, vratio sam se s posla sav umoran i iscrpljen. Nisam ni večerao, već sam se samo istuširao i odmah legao da spavam. Mislio sam da će san brzo doći posle napornog dana, ali umjesto toga počele su noćne more. Nikada pre toga nisam sanjao oca. Bio je to prvi put od njegove smrti da mi se javi u snu, ali nije bio običan san. Nikada nisam video oca takvog. Bio je ljut, veoma besan. Stajao je ispred mene u nekoj mračnoj prostoriji i gledao me pravo u oči. Njegov pogled bio je pun tugi i razočarenja, ali i besa. Nisam znao zašto je ljut na mene. Činilo mi se da je bio veći nego što je bio za života. Njegova figura je delovala ogromno, zastrašujuće. Pogled mu je bio prodoran, nešto što nikada ranije nisam video u njegovim očima. Strah je stezao moje srce dok sam se suočavao sa likom koji je bio toliko poznat, a opet potpuno stran. Pitao sam ga šta mu je, zašto se naljutio. Bio je to moj otac, čovjek koji je uvek bio moj oslonac, a sada je izgledao kao sudija koji me gleda sa prezirom. Očekivao sam neki odgovor, objašnjenje, bilo šta što bi mi pomoglo da razumem šta sam uradio pogrešno. On je samo ćutao i gledao me. Taj trenutak tišine bio je nepodnošljiv. Kao da traje čitavu večnost. Nije skidao pogled s mene. Tišina je bila gora od bilo koje reči koju je mogao da izgovori. Osjećao sam se kao dete koje je napravilo ogromnu grešku, a ne zna kako da je ispravi. Tata, šta ti je? Zar ti nije drago što me vidiš? Zašto si ljut? Upitao sam oca, koji je očigledno bio besan zbog nečega. Njegov izraz lica bio je pun razočarenja i gneva. Nikada ga nisam video tako srditog. On je i dalje ćutao, njegova figura izgledala kao da se nadvija nad mene, dok sam se osjećao manji nego ikad. U jednom trenutku ta tišina je bila prekinuta njegovim rečima. Zaboravio si na mene, potpuno si me zaboravio. Razočarao si me. Stajao sam zatečen dok se otac gubi u mraku. Njegova figura je nestajala u toj mračnoj prostoriji, a ja sam ostao sam sa osjećajem praznine i tuge. Pokušavao sam da ga dozovem, molio ga da se vrati, ali svaki moj pokušaj bio je uzaludan. Glas mi je bio slab. Vrati se, tata, nemoj da ideš, vikao sam očajnički, ali moje reči nisu imale snagu da ga zaustave. Gledao sam kako se njegova silueta gubi u tami. Činilo mi se kao da je sve što je ostalo od mog oca sada zauvek nestalo. Ubrzo sam se probudio, dezorijentisan i uzdrman. Bila je to samo noćna mora. Osjećaj bola i gubitka bio je toliko stvaran da sam morao da se saberem
i shvatim gde se nalazim. Ustao sam iz kreveta, a kada sam podigao glavu, primetio sam da mi je jastuk bio natopljen suzama. Suze su svedočile o emocijama koje sam osjećao tokom sna. Bile su to suze tuge, suze krivice. Razmišljao sam o snu dok sam sedao na ivici kreveta. Pitao sam se šta sam to uradio što je povredilo oca. Te noći mi san nije hteo na oči. Pokušavao sam da zaspim, bio sam iscrpljen od posla, ali misli mi nisu dozvoljavale da se opustim. Ležao sam u krevetu, dok su mi kroz glavu prolazile slike i reči iz tog strašnog sna. Zašto je otac ljut? Da li je to uopšte moguće, ili je bio samo običan san? Ta pitanja su mi se vrtela po glavi, bez ikakvog odgovora. Pokušavao sam da se setim svih detalja, ali ništa mi nije bilo jasno. Sve je delovalo toliko stvarno, ali istovremeno i nestvarno. Ta granica između sna i jave bila je toliko tanka da nisam mogao da razlikujem jedno od drugog. Gledao sam u prazno, u potrazi za odgovorima. Vreme je prolazilo sporo, minuti su se pretvarali u sate. Ja sam se osjećao sve umornije, ali i dalje nisam mogao da zaspim. Svaka pomisao na očeve reči i njegov ljutit pogled probadala je moje srce. Počeo sam da se pitam da li je to bio neki znak, neki dublji smisao koji sam trebao da shvatim. Ne znam koliko je sati prošlo dok sam tako ležao, zagledan u tamu. Svaka minuta bila je ispunjena osjećajem krivice. Na kraju me je umor oborio i zaspao sam. Kada sam se probudio, bio sam jako umoran. Umor me je savladao, kako zbog manjka sna, tako i zbog onoga što sam sanjao. Srce mi je lupalo ubrzano, a misli su mi bile maglovite i pomešane. Odmah sam posegnuo za telefonom i pozvao majku. Trebao mi je njen savet. Mama, moram da ti ispričam šta sam sanjao noćas. Rekao sam čim je podigla slušalicu. Ispričao sam joj o snu, o tome kako je otac bio ljut, kako je rekao da sam ga zaboravio. Pitao sam je, da li zna možda zašto je otac ljut? Da li sam možda nešto uradio na sahrani što ga je uvredilo? Možda sam prekršio neki običaj koji mu je bio važan. Ona je ćutala. Mogao sam da čujem njen tihi uzdah sa druge strane linije. Ni ona nije odmah imala odgovor. Znao sam da se i ona nosi sa svojim bolom, sa svojim mislima. Posle nekog vremena se konačno setila. Sine, juče su bile zadušnice, rekla je tiho. Ta jednostavna rečenica probila je moj um poput strele. Odjedno mi je sinulo. Nisam otišao na grob. Zaboravio sam. Potpuno sam zaboravio da su bile zadušnice. Osjećaj krivice me je preplavio. Kako sam mogao da zaboravim? Ceo dan sam razmišljao o tome. Sve što se desilo te noći, san, razgovor sa majkom, sve je to progonilo moje misli. Bio je to najgori dan na poslu. Nisam mogao da se koncentrišem ni na jedan zadatak. Svaki put kada bih pokušao da se fokusiram, misli bi mi se vraćale na očev ljutit pogled i njegove reči u snu. Sve je delovalo toliko realno da nisam mogao da ga izbrišem iz sećanja. U jednom trenutku shvatio sam da moram nešto da preduzmem. Osjećao sam da je neophodno da se vratim kući i odem na očev grob. Gušio me je osjećaj krivice. Odlučio sam da porazgovaram sa šefom. Pričali smo i zamolio sam ga da mi da slobodan dan. Rekao sam mu da moram da se vratim kući kako bih otišao na očev grob. Šef me je pažljivo slušao. Dobio sam odobrenje bez ikakvih problema. S obzirom da sam bio nov i da nismo imali dovoljno zaposlenih, bojao sam se da će biti problem. Međutim, dobio sam nekoliko dana slobodno, tako da sam već sutra planirao povratak kući. Posle par sati vožnje stigao sam kući, osjećajući težinu svakog pređenog kilometra. Prva destinacija bila je groblje.
Vozio sam direktno tamo, ne želeći da izgubim ni trenutak. Tamo sam kupio sveće. Pre toga sam u obližnjoj prodavnici kupio kutiju cigareta i sok, jer je to otac za života voleo. Smatrao sam da je u redu da mu to donesem na grob. Takav je običaj kod nas. Dok sam prilazio grobu, osjećao sam kako mi se steže grlo. Kada sam konačno stigao do očevog groba i ugledao njegovu sliku na spomeniku, suze su krenule same. Nisam mogao da ih zaustavim. Stajao sam tamo, gledajući njegovu fotografiju i sve uspomene su mi se vratile. Kleknuo sam pored groba, upalio sveću, položio cigarete i sok pored spomenika. Oprosti mi, tata, šapnuo sam kroz suze. Nisam te zaboravio, samo sam bio preokupiran poslom. Nikada te neću zaboraviti. Osjećao sam kako me preplavljuju emocije, tuga zbog gubitka, ali i olakšanje što sam konačno ovde. Proveo sam neko vreme sedeći pored groba, dozvoljavajući sebi da osetim sve te emocije. Razmišljao sam o svim lepim trenucima koje smo proveli zajedno. Nakon toga, kao da mi je pao kamen sa srca. Osećao sam se lakše, kao da je ogromna težina nestala. Osećao sam da mi je oprostio, da je našao mir. Od tog trenutka prošlo je mnogo godina, ali te noći se sećam kao da je bila juče. I dan danas se odlično sećam tog sna. Od tada nikada više nisam sanjao oca. Da li je zaista bio ljut? Da li je zaista došao kod mene? Ta pitanja me muče i danas. Možda jeste, a možda je to bila samo moja podsvest. Ne mogu da pronađem jasan odgovor. Ipak, duboko u sebi, osjećao sam da je taj san bio više od obične noćne more. Od tada se nikada više nije desilo da zaboravim važne datume. Svaki put, bez izuzetka, odlazio sam na očev grob.